Dobro jutro. Po drugi, treći put ovog jutra, od samog početka Budilice, jutarnjeg programa regionalne televizije Bor. I na samom početku najavih ja goste koji će doći da nam predoče neke stvari, da podele sa nama neke informacije, da malo porazgovaramo sa njima o životnoj sredini, koliko ulažemo da je zaštitimo i kako nam priroda vraća sve to što obraćamo ili ne obraćamo pažnju na nju. Ovog jutra sa nama u studiju Dragan Ranđelović, predsednik Društva mladih istraživača Bor. Dobro jutro i dobro nam došli. I Ljiljana Marković-Luković, ispred Kancelarije za zaštitu životne sredine opštine Bor. Dobro jutro i vama i dobro nam došli. Dogovorili smo se da započnemo ovaj razgovor vrlo kratko, samo šta se dešava sa prirodom. Priroda nam vapi, šalje nam neke signale. Vapi, tačno je, ali uporedo sa tim raste svest i saznanje o tome da kad tad moramo da posvetimo veću pažnju prirodi. Evo, najnoviji ovaj trend, da kažem, posmatranja našeg uticaja na privredu je ovaj koncept klimatskih promjena, o kojih se doduše sporimo da li ih izaziva naše delovanje na prirodu ili je to, recimo, rezultat nekih prirodnih fenomena, sunca, ne znam, i tako dalje. Međutim, očigledno je da ima velikog uticaja na stanje našeg okruženja, ono što mi činimo ili ne činimo kako treba. No, mogu da kažem da još nešto drugo je tu bitno. Bitno je da od nekog pristupa užeg samo prirodi, sad prelazimo na onaj koncept održivog razvoja, gde naše uticaje gledamo i kao socijalne, i kao ekonomske, i kao ekološke. Znači, gledamo prirodu sveukupno, da kažem. Upravo tako, treba se edukovati u svim pravcima u životu, pa tako i u pravcu zaštite životne sredine, koja je jako bitan faktor, je tako? Jeste, naravno. Poenta u svemu je da te globalne promene i globalne teškoće moramo rešavati lokalno i to treba da bude svest celokupne zajednice. Znači, nije dovoljno biti samo glasnik svega toga, nego uzeti aktivno učešće. Mi smo negde odlični teoretičari. Jeste, uvek. Kad sagledamo stvari, ali kad treba sve to primeniti na delu nekako... Uvek je nešto drugo važnije i to je obično tako, da. Pa u principu, ajde da kažemo da smo sada nekako krenuli nekim tokom koji vodi ka tome da se ekologiji pridaje sve veći značaj i bilo je krajnje vreme, realno gledano. I eto, nadamo se da će i ova nova zakonska regulativa koja se sprema malo šire posmatrati sve to i pružiti više mogućnosti da se više radi. Naravno, i finansijski moment je bitan u svemu tome jer ekologija jeste skupa. Moramo biti svesni da smo svi mi zagađivači i da zdrava životna sredina u stvari košta. E sad, gospodine Ranđeloviću, šta će se dešavati u našem lepom gradu crvenog metala koji pretenduje da postane jedna zdrava ekološka sredina? Pa evo, večeras treba da započnemo novi ciklus našeg tradicionalnog programa koji se zove Ekološki dani Bora, pa dodali smo i Borskog okruga, znači ambicije se nam da šire realizujemo taj program. Taj program već 10 godina realizujemo, on je nastao kao rezultat želje da pratimo primjenu našeg lokalnog ekološkog akcijnog plana i preko, da kažem, različitih formiranja ekološke svesti doprinesemo da se taj program i lakše i uspešnije realizuje. Pa pošto smo krajem prošle godine doneli novi LEAP ili, kako mi to kažemo, revidirani lokalni ekološki akcijni plan, sada evo počinjemo novu seriju takvog povezivanja znanja, ekološke svesti i tih konkretnih mera, aktivnosti koje smo planirali. Kakva je, na kom nivou je svest ljudi koji bi trebalo da učestvuju u svemu, koji bi trebali da pomognu i logistički, i moralno, i na bilo koji drugi način? Pa znate kako da kažem, sada maltene nema ljudske delatnosti, nema pozicije nas kao pojedinaca sa koje ne možemo i ne treba da utičemo na svoje okruženje, na ekologiju. Znači, svako na svom mestu, tamo gde živi, tamo gde radi, tamo gde uči, tamo gde stvara, treba na neki način da čuva okruženje, štiti životno i doprinese jednom očuvanju. Znači, svest mora da bude univerzalna. Ne može samo neko da brine o životnoj sredini, neki, ne znam, stručnjaci ili neki posebno zaduženi, nego svi, svi mi. U čemu se sastoji ta naša briga?
Naša briga je ovako širokog jednog opsega, pa eto, recimo preko službi kao što smo mi, upravo smo mi na neki način i koordinatori svega toga u našoj opštini, naravno do onih granica do kojih su naše nadležnosti. I upravo ovaj dokumenat, Lokalni ekološki akcioni plan, koji je prvi put usvojen 2003. pa evo sad za 10 godina izrađena revizija, pruža neke osnovne smernice koje nas upućuju upravo na neke naše osnovne ciljeve i zadatke koje moramo u narednom periodu ispoštovati i implementirati. Tako da eto, to će nam biti neka vodilja, znači, za dalji put vezano za upravljanje životnom sredinom, za rešavanje ekoloških problema, za uključivanje javnosti, gde očekujemo naravno i vašu svesrdnu podršku. Kao i uvek. Kao i uvek, naravno, kod svih ekoloških projekata i planova. Tako da, eto, to je neka smernica koja će nam dati, znači, onaj pravi put i toga se držimo, znači, vezano za sve ekološke probleme. Nije se mnogo toga promenilo, znači, iako je prošlo 10 godina, verovatno je to razlog što se kod nas u Srbiji sve te stvari vrlo sporo dešavaju i promene traže dugi period delovanja i dešavanja. Tako da, opet može se samo reći da je ipak taj neki zakonski osnov uspostavljen i da obećava, znači, u daljem periodu brže rešavanje mnogih stvari. Da, eto, prošla je jedna decenija. Ekologija, kao što smo i sami konstatovali, je sve aktuelnija i tako bi trebalo da bude i kod nas i u svetu. Šta je kod vas saznanje da se priroda buni, da nam šaljete signale, promenilo u vašoj svesti, u vašem bliskom okruženju? Da li se ponašate drugačije od onoga kako ste se ponašali možda pre toga kad ste shvatili ozbiljnost cele situacije? Pa ne znam, mi baš nismo reper za to, jer mi se ponašamo tako dugi niz, da kažem, godina, pošto smo tako i u ovoj oblasti. Ja samo mogu da kažem da naš lokalni ekološki plan je jedan od retkih koji među prioritetima svojim sadrži i ekološku svest. Jer mi smatramo da ona i tekako nije samo posljedica nekog ekološkog stanja, ona može da utiče na rešavanje ekološke problematike. Tako da i ovaj novi lab istovremeno ima i dalje kao jedan od prioriteta, jedan od 8 prioriteta, ima i ekološku svest. Pa pošto smo mi zamislili da i tako planirali da kroz ovaj program ekoloških dana Bora ove godine, to je 30 oblasti, 30 ekoloških tema, 30 datuma, značajnih ekoloških datuma, da kroz taj program promovišemo i prezentiramo javnosti deo po deo lepo. Znači, kada obeležavamo dan voda, da pričamo šta smo zamislili oko voda, kada obeležavamo, ne znam, tamo dan biodiversiteta, šta oko prirode. Pa evo večeras, pošto večerašnji naš prvi ovogodišnji skup je posvećen Svetskom danu edukacije, ekološke edukacije ili obrazovanja za održivi razvoj još šire, onda smo tu planirali i večeras ćemo pričati o tome šta naš revidirani LEAP kaže o tome kako je stanje ekološke svesti i koji su nam zadaci ili tako u narednom periodu. Kako je stanje ekološke svesti, bar kad govorimo o Boru i o Borskom okrugu? Koliko ste vi negde zadovoljni? Jesmo li napravili neki pomak u prethodnih 10 godina? Ja ću reći, ja to direktno radio. Znači, pravilo je kad se radi lokalni ekološki plan da se snimi, da kažem, stanje svesti putem ankete ili nekih drugih načina komunikacije sa javnošću. Tako smo i mi snimili, napravili jednu anketu u pripremi ovogodišnjeg LEAP-a, na osnovu toga izvukli neke ocene. Šta je kod nas karakteristika u Boru, specijalno kod nas? Da imamo protivrečnu takozvanu svest. Glavni izvor ekološke svesti u Boru je karakter naše privrede, naše ekonomske situacije. Znači, ovo što se nalazimo u centru teške industrije koja naravno stvara i veću ekonomsku korist, ali stvara i značajne ekološke posljedice. I naša svest je pod tim uticajem, ona izvire iz toga, dugo je bila opterećena onim najtežim našim problemom kvaliteta vazduha, zagađenja vazduha. Ali kako se to rešava i kako je na putu rešavanja tog problema, otvaraju se nova područja koja su do sada bila... Šta će značiti, hajde da kažemo, mnogo se govori o tome, šta će značiti izgradnja nove topionice, osim što ćemo udisati svež vazduh? Otvorit će se novi ekološki problemi koji do sada su bili u senci ovog globalnog i najvećeg. I onda ćemo više da se bavimo i otpadom, ovo što Ljelja posebno recimo tamo radi, bavit ćemo se i prirodom koju treba tek šire zaštititi, jer imamo samo jedno zaštićeno područje. Do sada bavit ćemo se i
zemljištem, recimo, ili vodom i tako dalje, znači i drugim isto tako važnim oblastima životne sredine. Sanacijom posledica. Pa da, sanacijom posledica. Eto, to će se... Koliko ljudi shvataju ozbiljno sve ono o čemu vi govorite, na šta se trudite da ukažete? Znamo u kakvim vremenima živimo, stalno to ponavljamo, turbulentno vreme, svi negde jurimo za novcem, za minimalnom egzistencijom i onda nekako ne obraćamo pažnju na probleme koji se gomilaju i koji su sve veći. Kad govorite sa ljudima iz svog okruženja i uopšte, kakvu povratnu informaciju dobijate? Koliko smo negde ozbiljni i koliko shvatamo sve ove probleme? Pa svest je jako podeljena. Recimo, dosadašnje iskustvo kod organizovanja raznih akcija tipa čišćenja ili bilo čega pokazuje da i dalje imamo one koji prljaju i one koji čiste. Znači, na takve akcije se uglavnom ne odazivaju ljudi koji učestvuju u prljenju, bukvalno u zagađivanju životne sredine, dok recimo svest kod onih koji su već na neki način za korak ispred je upravo ta da se rado odazivaju akcijama, učestvuju u svemu tome, imaju svest o tome da žele zdravije okruženje i za sebe i za svoju porodicu, decu. I to su nam jednostavno građani koji zaista su neka nada za ovaj grad i za tu budućnost i za razvoj ekološke svesti u nekom daljem vremenskom periodu. A naravno, ne treba zapostaviti upravo ni one koji možda nisu imali mogućnosti niti bili naučeni da tako ne treba, znači vezano za to ponašanje, i treba i dalje negovati taj naš trend stalnih ekoloških edukacija u koje naročito uključujemo decu sa nadom da će, znači, kao neke buduće generacije oni biti ti koji će nastaviti nekim normalnim tokom i nečim što je u stvari neophodno za normalnu budućnost naše zemlje. Pa upravo tako, a svi negde očekujemo od radnika komunalne službe da čiste ono što mi zaprljamo iz razloga što plaćamo komunalne usluge, ali njih je zaista malo koliko je nas koji nemamo tu možda razvijenu svest o tome šta nam znači čista životna sredina i onda smo svedoci smeća na mestima na kojima za to nije mesto, iako se možda nekih desetak metara u blizini nalazi upravo kontejner ili kako reagovati. Na zapadu je to vrlo lepo rešeno, visokim kaznama. Jeste. I tako da nema mnogo posla ni za komunalnu službu, ni za komunalnu policiju. Da li je taj način i ovde potrebno uvesti i udariti nas po džepu tamo gde nas u stvari najviše boli? Pa, to jeste tačno. Znači, na zapadu jeste visok taj kazneni stepen naplate tih nekih prekršaja, ali postoje naravno i stimulativne mere koje građanima pružaju mnogo toga onog što je vidno. Znači, kada se drže recimo reciklaže konkretno ili očuvanja životne sredine. I kod nas je uvreženo ono pogrešno mišljenje da plaćanjem ekološke takse plaćamo u stvari pravo na dalje zagađenje. Tako da mnogi u stvari nemaju tu svest da plaćanje ekološke takse nije dozvola da ti možeš da nastaviš dalje da se baviš onim što, ili ekološke kazne, znači onim što radiš, a ne poštuješ osnovne zakonske norme. Znači, zakonska regulativa nam je već uokvirana do te mere da se zna šta se sme, šta se ne sme. Možda upravo tu malo jeste zakazalo kod tog nekog inspekcijskog jačeg nadzora, kod tih kaznenih mera koje moraju da se i promovišu i da se vide i da se na neki način osete u svetu, među građanima. I možda će to i biti neki okidač koji će to navesti neke da razmišljaju na drugi način. Da, samo da pošaljemo poruku za kraj ovog našeg razgovora, nije teško biti fin. Slažete? Naravno. Slažemo se, da. Hvala vam i vidimo se večeras u biblioteci. Počinju ekološki dani Bora i bit će tu i mnogo korisnih informacija, mnogo posla, ali mnogo i zabave. Deca uče najlepše kroz igru. Pa polazimo od dece, mislimo da je tu najlakše neki rezultat. Treba njima podići svest i vaspitati ih, pa će nekako u bližoj budućnosti biti mnogo bolji. Hvala vam na ovom gostovanju. Želim vam mnogo uspeha i da vam se ostvare svi planovi koje ste zacrtali. Hvala.